9:37 minuta, nastavljamo budilicu i evo još jedne aktuelne teme koje će tek biti aktuelne u narednom periodu, ali sezona odbrane od grada danas i zvanično počinje. Samim tim i angažovanje strelaca i obezbeđivanje neophodne opreme, odnosno protivgradnih raketa. Koliko je sredstava za to opredeljeno iz budžeta grada i da li je Bor spreman za sezonu odbrane od grada, tema je o kojoj ćemo između ostalog razgovarati sa gostom Budilice. Sa nama je Danijel Aleksić, član gradskog veća u Boru. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, danas možemo da kažemo zvanično je taj neki datum kada počinje i sezona odbrane od grada, s obzirom na vremenske prilike koje su aktuelne i koje će tek biti, a unazad znajući kakva situacija bude na teritoriji grada Bora, da li možemo da kažemo da je grad već sada spreman i kakva je situacija ove godine što se tiče sredstava, opreme i svega što podrazumeva odbranu od grada? Da, ono što je bitno da napomenem na samom početku je da je sistem odbrane od grada u potpunoj nadležnosti Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, tako da, ajde da kažem, nije u našoj nadležnosti. Po tom zakonu odbrane od grada mi smo, ajde da kažem, dužni da u nekoj meri pomažemo Hidrometeorološkom zavodu Srbije, odnosno tom sistemu odbrane od grada, što mi činimo. Mi smo i prošle godine, a planirali smo i ove, kupili određen broj raketa. I ove godine smo planirali, te rakete se kupuju preko poljoprivrednog fonda, odnosno predele se sredstva, taj fond ide na saglasnost u Ministarstvu poljoprivrede, tako da mi ćemo i ove kao i prošle kupiti rakete za nekde oko 1,5 miliona dinara. Sad ne znam tačno koliki je to broj raketa, sve zavisi, mi uvek njima tražimo njihove potrebe, da li su to rakete visokog, ovog srednjeg dometa ili kratkog, pa im, ajde da kažem, tu malo diktira cena. I cene se na tržištu menjaju, tako da to je ono što mi trenutno po zakonu možemo da, odnosno na taj način možemo da pomognemo. Svesni smo da postoje tu problemi sa strelicama, međutim mi još uvek nemamo zakonski način da to, ajde kažem, adekvatno tu priču pokrijemo, ali sve ovo što je, ajde kažem, u našoj nadležnosti, zašto postoji zakonski osnov i sve ono što oni nama traže kao pomoć, mi se trudimo da izađemo susret i ja mogu slobodno da kažem da smo jedan od gradova koji je najviše u istočnoj Srbiji pomogao sistem odbrane od grada. Da, što se strelaca tiče, tu nam je jasno i svake godine ponovimo tu istu priču, upravo taj problem koji postoji, a shodno tome da su oni u nadležnosti republičkoj, je li tako? Pa da onda vi sami kao grad i kao veće ne možete da neke odluke sami niti donesete, niti menjate, ali bitno je da ste tu za sve ono što je u vašoj nadležnosti da to bude ispunjeno. Pa imamo tu neke podatke, pretprošle godine je bilo ostalo nešto raketa, pa je onda prošle godine samo pridodato koliko treba u vrednosti od blizu 2 miliona dinara, dakle sada oko 1,5 miliona, tu su negde otprilike te cifre, pa to je negde taj broj raketa koji se uvek i potroši. Da, mislim, mi, ajde kažem, ono što sam malo pre rekao, postoje neki zakonski, ajde kažem, neka zakonska ograničenja koji nama, ajde kažem, koji diktiraju tu našu pomoć. Da. I mi se trudimo da sve ono što možemo i koliko možemo pomognemo. Mi smo čak pokrenuli inicijativu na konferenciji gradova i opština da se taj problem razmatra na nekoj višoj distanci i da se iznađe adekvatno rešenje da se nama omogući da mi pomažemo i rad strelaca, jer je evidentno da postoji problem, ali dok se to ne reši, mi činimo apsolutno sve što možemo. Postoje neki podaci koliko oni imaju stanica strelaca aktivnih. Ja sam te podatke i, ajde kažem, nije moje da iznosim, to je ipak u njihovoj nadležnosti. Ono što mogu da potvrdim jeste da postoji problem sa strelcima, da na nekim stanicama fale strelci. Ja vam prilikom mogu da apelujem da ukoliko postoje zainteresovani građani koji bi se bavili tim vidom aktivnosti, da eto mogu da nas kontaktiraju. Mi ćemo ih spojiti sa ljudima iz Hidrometeorološkog zavoda Srbije, odnosno sa Radarskog centra Crni Vrh. Ono što je evidentno je da smo mi u proteklih par godina uspeli da tu saradnju podignemo na viši nivo i da sve one probleme, sem strelaca i raketa koje oni imaju u radu, da mi njima pomognemo, da im olakšamo rad i prosto ljudi sa Radarskog centra to znaju. Postoji i dalje problemi, ajde da kažem, ta saradnja i dalje treba da se razvija, ali sad više to malo nije do nas. Čekamo da se neki zakonski propisi promene. Nadamo se postojnici da će to da se desi, ali trenutno situacija je takva da oni imaju mali problem sa strelcima i mislim da im čak i fale negde neki strelci. Neću da iznosim sad podatak jer, ajde kažem, nije to moje, ali ako postoje građani koji bi možda
želi da se bave tim vidom aktivnosti, da imaju neki dodatni prihod, da to mogu da nas kontaktiraju. Ono što ja znam da ćemo mi i ove godine, kao i prošle godine, da se trudimo da ta saradnja bude samo bolje i bolje. Nećemo nikako da tu priču vratimo unazad. Jer je baš onako krenuo lepo od tih raketa koje mi doniramo preko poljoprivrednog fonda i do još nekih stvari. Ono što je jako bitno da ljudi znaju, oni recimo nama traže da radimo tu te procene štete. Mi imamo ljude koji su stručni i koji rade te procene štete. Ono što je recimo isto problem kad pričamo o obrani ograda, što može da bude problem, je ta naknada štete. Da li će šteta da bude nadoknađena, to također ne određujemo mi. Postoji kancelarija za javna ulaganja koja donosi takve odluke na nivou Republike. Mi samo prosto u našoj nadležnosti da radimo samo procenu štete, da po zakonu pomognemo onoliko ko... Ajde, to je opet u vašoj nadležnosti i mogućnosti. Tako da smo mi apsolutno sve ono što je po zakonu, oni su od nas tražili i učinili. I ja kažem, nadam se da će neki propisi da se promene, pa da ćemo moći da učinimo više. Da, bilo bi lepo i bilo bi na opšte dobro, jer ako neke stvari ne sprečujemo, svesni smo kakve sve vremenske prilike, odnosno neprilike mogu da nas zadese. Imali smo iskustava raznoraznih i da onda šteta bude mnogo, mnogo veća od onog koliko je sredstava trebalo da bude uloženo na početku kako bi se ta šteta isprečila. Pa evo, prema nekim podacima, kao elementarna nepogoda, minulih godine u Srbiji grad je naneo prosečnu štetu od 40 miliona evra godišnje, što ni malo nisu novci koji su za bacanje, jel? A u svakom slučaju mnogo manje treba uložiti kako bi se eto sprečile. Tačno. Ja tu uvijek kažem, pošto se bavim tim poslom u veću, da, ajde kažem, pametne zemlje ulažu u preventivu, a recimo one manje ajde kažemo bogate, ne pametne, ulažu u preventivu, a siromašni ulažu u posljedice. Mi smo apsolutno svesni toga da je to veliki problem i da to nije samo kada stradaju usevi. Tu možda nastane velika materijalna šteta da se, recimo, stradaju automobili. Domaćinstva pa i ljudi. Tačno, tako da se mi trudimo i ja kažem, mi smo učinili apsolutno sve što je do nas bilo i ajde kažem, jedan smo od gradova koji je učinio najviše. Da se ta stvar digne na jedan viši nivo. Ono što bi građani trebalo da znaju da ukoliko se bave ozbiljno poljoprivredom, da postoje razne mere, odnosno podsticajna sredstva za kupovinu protivgradnih mreža, za osiguranje useva. Tako da nije loše da se iskoriste i te mere kao neka preventiva odbrane od grada, pored ovih koje mi činimo. Jer mi smo svesni toga, odnosno ljudi treba da budu svesni toga da se klima postepeno menja. Da su te oluje sada oštrije, da su češće, da bude vreme nestabilno i te neke stvari mi ne možemo da predvidimo. Ono što je evidentno da smo zadnjih godinu, dve podigli taj sistem odbrane grada s naše strane i tu saradnju sa ljudima sa Radarskog centra na mnogo više nivo na onome... Koji je bio nekada, da. Na onome na koji smo ga mi zatekli. Mi smo ga podigli na jedan viši nivo i potrudili se da ti ljudi budu koliko toliko zadovoljniji, da im olakšamo i rad i pomognemo sve ono što mi možemo. Tako da, ja kažem, niti mi određujemo kako će da se nadoknadi štete i da li hoće. Prosto to se radi, postoji zakon obnove nakon elementarne nepogode, mi smo ga proučavali i tu mi možemo samo da izvršimo procenu štete i pošaljamo kancelariji za javno ulaganje koja će da odredi da li će štete da se... Tu oni imaju neke svoje parametre, da li je šteta u visini tog bruto društvenog dohotka na teritoriji te uprave gradske ili opštine, tako da postoje tu neki parametri koji nisu naše, mehanizmi prosto nisu kod nas, ali se mi trudimo da to sve što možemo pomognemo. Opet da kažem da ljudi treba da razmisli o tome ako imaju ozbiljne neke zasede bilo čega, o tim subvencijama koje se daju i na osiguranje useva i na izgradnju protivgradnih mreža, i da tako probaju da, ajde da kažem, malo zaštite sebe pored ovoga što mi činimo. Da. Na području Bora bilo je 11 lansirnih stanica prošle godine. Da li znamo koliko će ih biti sada i na osnovu čega se utvrđuje gde treba da se postavi ili instalira, kako se već stručno dobro, kaže? Ljudi koji, ja sam imao prilike, mislim, ne imao sam prilike, nego i dalje radim i sarađujem blisko sa njima. Ljudi su na Radarskom centru profesionalci i oni imaju neke svoje metode. Na osnovu, verovatno sad, ovo je moja pretpostavka, tih kretanja, tih vazdušnih masa, oblaka, verovatno su pravili neki plan gde treba da stoje. Taj broj aktivnih stanica se često menja, zavisi da oni imaju da angažuju strelca, nemaju, da li ta lansirna stanica ima neki problem
u svom funkcionisanju tipa struja, ograda i tako to. Tako da se taj broj menja. Nisam siguran, mislim da ove godine imaju, po mojim saznanjima, manjak ljudi na nekim mestima. Zato su me i zamolili da mi pokušamo, da, tako da ovom prilikom apelujem, ako postoje građani koji bi hteli, mislim na građane u seoskim mesnim zajednicama, da imaju neki dodatni prihod, neko angažovanje. Mi ćemo se potruditi da tu priču nekako pomognemo na neki način. Mogu slobodno da se jave ili nama i ljudima Stranskog centra. Postoje, ajde da kažem, manjak ljudi na nekim stanicama. Trudimo se da taj problem, ajde da kažem, rešimo, da nađemo ljude koji bi se time bavili. Ali sad znam da su se potrudili da ovaj deo naš borski pokrijemo bude, dosta. Bude pokriven, da. Da. Znam da su druge opštine u malo većem problemu. Problemi su isti, samo smo se mi potrudili da odemo malo, bar za korak ispred. Ako ništa drugo, preuzeli smo inicijativu u tom smeru da se problem reši. Da. I verujemo da hoće i da će biti bolje, da. A isto tako verujemo da će nas eto, nebo pogledati, pa neće biti puno dobro, ni potreba za tim, no to ne možemo da utičemo svakako ovako u trenutku, možemo. I uticali smo verovatno i na samu klimu, ali to je već neka druga tema da. I neka opširnija priča. Ja jedino što mogu da obećam da ćemo mi stvarno da se potrudimo da tu priču koju smo podigli, da se trudimo da i dalje bude što bolje i bolje, da sigurno nećemo da, barem inicijative s naše strane prema Republici Hidrometeorološkom zavodu neće da izostane, nećemo da budemo statični po tom problemu. Možda ne bi bilo loše da pomenemo kad ste već tu, a opet je negde tema vama bliska, i požare koji su, eto, to, toj temi smo već govorili sa ljudima iz vatrogasne stanice u Boru, ali da kažemo koliko je grad spreman za eto, takve neke situacije i da apelujemo naravno na građane da ne pale na mestima koja nisu predviđena za to. Da, pošto je u ovaj period je aktuelni su i požari. Ajde kažem, ova moja oblast je usko povezana sa poljoprivredom. Poljoprivredu vodi jedan moj kolega koji se trudi da to isto kao ja radi što bolje. I mi smo ove godine imali niz tribina na preporuku MUP-a po selima. Tribine su bile namenjene, držu ih i moj kolega Ljubiša Repođić, član veća, on je držao te tribine, one su bile namenjene tim posebnim merima vezanim za poljoprivredu. Ja sam iskoristio te tribine gde se okuplja veliki broj ljudi da zajedno održimo jednu tribinu sa ljudima iz MUP-a o štetnosti tog paljenja. Znači da ljudi krenu da izbjegavaju da pale, jer se prosto, mi smo ove godine ponovo imali povećan broj požara. Nema potrebe da pričamo koliko požar može da bude opasan. Ljudi u MUP-u su shvatili da ne mogu da te stvari kad se neko, da se neko nađe kako pali, da se procesuira na sudu, oni to rade, ali su, malo su im, teže su dokazive, iziskuju vreme. Ove godine je predložena mera koja je usvojena o ukidanju subvencija. Tako, ako se nekoj parceli prijavi da je paljeno, to poljoprivredno gazdinstvo se baci u stanje mirovanja od 2 do 5 godina i ukidaju mu se subvencije. Tako da, nažalost, postoje ozbiljni problemi sa požarima. Mi smo na štabu za vanredne situacije, odnosno komandant štaba je na naš predlog zakazao, komandant štaba gradonačelnik je zakazao štab i mi smo usvojili jedan operativni plan odbrane od požara. To su aktivnosti koje mi onako sprovodimo. Mi se aktivno bavimo tim stvarima. Na predlog sektora, gradonačelnik Aleksandar Mljevikić je zakazao štab i usvojili smo taj jedan operativni plan gde smo mi sve te naše aktivnosti koje onako činimo i koje aktivno radimo i u proteklom periodu i sad samo stavili, sistemski smo ih predvideli, vremenski, dali konkretna zaduženja svim činiocima, tako da tu postoje razne vidovi aktivnosti od propagandnih, edukativnih, do nekih preventivnih gde se mi prosto pripremamo, radimo razne izviđanja sa ljudima iz MUP-a, moram da ih pohvalim, koji su stvarno ozbiljni profesionalci kao ljudi na radarskom centru, i mi ćemo da se potrudimo da popravimo sve gde je to naravno tehnički izvodljivo, sve hidrante, da i neki deo našeg sistema civilne zaštite koji smo formirali, usko specijalizujemo za pomoć ljudima iz MUP-a kad oni to zahtevaju i traže. Tako da tu imamo jako dobru saradnju. Ta saradnja je stalno svaki put sve bolje i bolja. Mi imamo razne vidove komunikacije gde mi prosto smo samo komunikaciju podigli na više nivo među nama, među našim poverenicima u selima, među recimo sa ljudima iz MUP-a i onda mi sve informacije kada se negde desi problem, bilo kakav, dobijemo u realnom vremenu, možemo da odreagujete. Da, prosto možemo da odreagujemo i preventivno, a možemo i kad je požar u toj nekoj početnoj fazi i sve to sad ide jako brže.
Opet kažem, kao i za grad i za Požarevce, mi smo svedoci toga da se klima menja. Sad, šta su uzroci toga, to je sad malo nauka, ali to je definitivno činjenica. Statistika govori da se u zadnjih 20 godina sve više povećava broj tih ekstremnih vremenskih pojava. Zime nam budu oštrije, lete nam budu duža i topuja, bude veća suša, manja vlažnost vazduha, mogućnosti za požar su veće, a i recimo kad dođe do tih kiša, budu zbog veće temperature tamo gde su velike vodne površine veće isparenja i onda budu ekstremne vremenske pojave, velika količina padavina, desi se grad. Tako da se mi sad stvarno trudimo da taj sistem, a i vi ste svedoci šta smo sve u zadnje vreme učinili, počeo od protivgradne zaštite, zaštite od požara, podignemo na jedan viši nivo i uspeli smo u tome. Naravno da to nije dovoljno, naravno da to treba da se razvije i dalje. I eto, ja se samo nadam, ono što ja kažem, ja ne mogu da obećam ništa konkretno jer ne zavisi mnoge stvari od nas. Nama su i zakonske neke ovlašćenja ograničena, ali se trudimo da sa onim što imamo uradimo ono najbolje što možemo. I mi se nadamo da će eto i vremenske prilike biti koliko toliko podnošljive. Vi ste spremni, odnosno štab za vanredne situacije funkcioniše maksimalno. Svi ljudi su aktivni i aktivirani a u slučaju potrebe. A isto tako apelujemo eto još jednom i na ovaj način i sa ovog mesta ovde na sve ljude da budu maksimalno odgovorni prema sebi i prema široj društvenoj zajednici. Kad dođu vremenski, da. Da, ako bude neophodno da uskoče u pomoć, to znamo sami koliko je neophodno. Mislim, po zakonu je svako dužan da zaštiti svoju imovinu. Toga ljudi treba da budu svesni, a sad idu i ovi letnji meseci da će da se ponovo aktualizuje taj problem. Tako da ja molim ljudi da pre svega budu kooperativni, da nam javljaju, da pomognu, tako da... Ali i da se trude da ne dođe do nekih problema. Najbitnije je ono što sam na početku... Ljudski faktor znamo da bude vrlo često u ovaj... Najbitnije je ono što sam na početku rekao da je preventiva najbitnija, jer sve kasnije, ajde kažem, samo lečenje. Preventiva je najbitnija. Mnogo je skuplje, mnogo je teže. Tačno. Hvala vam, Daniele, puno na gostovanju, na informacijama i vremenu koje ste izdvojili za naše gledalce ovoga jutra. Hvala. Mi nastavljamo jutarnji program još jednom temom aktuelnom takođe za